Preli talas pogodio je i Srbiju, a na temperaturama od preko 30 stepeni topi se i asfalt. I upravo zbog toga većina građana ove tropske dane provodi u hladovini ili pod klimom. Međutim, za one kojima su profesije vezane za rad na otvorenom, poput putara i poljoprivrednika, uprkos žegi nema odmora. Spas od letnje žege mnogi su pronašli u hladovini svojih domova ili na raznim kupalištima. Čačani se tokom vrelih julskih dana najčešće rashlađuju pored Zapadne Morave uz hladne napitke i sladoled. Morava i drugo ništa imam tamo, znači kad ima vremena pravo na Moravu, druge nema. Kupujemo sladolede, sokove i to je to. I po bazenima. Pa evo sokići, voda, to je to. Neko sladoled. Više volim ovo 50 nego nulu i onu kišu. Navukao sam vlage zadnje tri meseca, odlično da malo isparim. Međutim, postoje i oni koji nisu pošteđeni od rada u ovim vrelim danima. Posao putara i građevinskih radnika usko je povezan sa rokovima koji se moraju ispoštovati, što znači da i po ovako visokim temperaturama za njih nema pauze. Takav je naš posao, bez obzira na vremenske prilike. Mi to mora da odradimo i da ispunimo normu i tako je to. Počinjemo ranije da radimo, od 6 jutri, skraćeno radno vreme, sve ok. I za poljoprivrednike u ovo doba godine nema odmora. Uprkos visokim temperaturama vredno rade jer njihov posao ne može da čeka. A oni su, kažu, navikli da rade po svakakvom vremenu. Ja sam juče bio od 8:30 do sinoć do 5 na suncu. Znači nisam se sklonio, u 1 sat sam doručkovao. Ljudi zovu na sve strane, nekome odradi ovo, nekome odradi. Svi imaju neki posao, svi treba da sklone nešto. Ali ne vredi, ne možeš ti, ja sad ako bi, šta da uradim ja od 5 sati? Juče nije moglo da se pije ništa, ni vode, ni piva, ni ničega, kad je bilo da te oči iskoče, bre. Za nas seljake nema odmora, posao koji je dogovoren morate odraditi u roku. Kad na polju ima 30, pod ovim je od 45 do 50. Evo, kisela vodica je za rasplađivanje. Od uvek je bilo tako, dok se jedni hlade, drugi moraju da rade. Ako vi spadate u grupu onih koji moraju da rade na otvorenom po visokim temperaturama, poštujte i slušajte savete lekara. Dakle, obavezno pijte dosta tečnosti, pravite češće pauze i u vreme najjačeg UV zračenja koristite adekvatnu zaštitu. Za Pink televiziju, Vukica Lazović, Glas Zapadne Srbije.